Trenizi, masovni trenizi, iz dana u dan ja sam trenirao sve više i više. Hiljade sklekova, hiljade trbušnjaka, bežanje u, tu neku, u taj neki zdrav razum. Moraš izdržati mladci, pre tome me to dokaži da je neistina, da je nepravda, lošije od toga što radiš, dalje, dalje, dalje. Nedelje prolaze, težine se povećavaju. Mišići sve veći, veći, traži sve više, više, i ti ga tu iznenadiš. Drkneš mu aminokiseline i dalje povećavaš težine. U jednom momentu prestaje da ti se diže dugi. Ali to je samo na nekoliko nedelja, jebi ga, moraš da se žrtvuješ. Neko ona pička od Bruce Lee-a, koji je šiko koks jebo svako veče. To nije sportista. Kada primetiš da bi prebio ćaleta, što ti nije poželao dobro jutro, odmoriš malo od steroida, pojačavaš klub, kajgan od 10 jaja, litre mleka, ceo fazon. Ubijaš, a desne se i sam plašiš. Tada znaš.